koncert. Та сам се иницирао. Пошто е живот чудо, тад ми се догодило у касним годинама да сам упознао ове дивни људе и писао за них. Једна од ствари које ћемо чути сада је ствар коју сам ја писао, говорим у речима, али нешто друго желим да вам изговорим. Ако волите ову групу, не можете бити лош човек. Zato je večeras ovde divan svet. Ja sam užasno počastvovan da sam jedan od vas večeras. Ljubimo. Kompoziciju Mora!